Ja bih samo želela da se nadovežem na priču direktora Petrovića, da kažem da na obostrano zadovoljstvo nas i naših pacijenata počeli smo ponovo sa operacijama katarakte i nadamo se da ćemo da iskorenimo. Nažalost, evo sve više vidimo po ambulantama opet slepe ljude, to nismo imali, ali u protekle 3 godine kako smo prestali sa operativom, nažalost, vratili su se opet slepi ljudi od katarakte, što je stvarno nezamislivo u 21. veku. Nadamo se da ćemo liste čekanja iskoreniti što pre i da ćemo krenuti sa kontinuiranim... A ovo je mikroskop. Šta, nov mikroskop? Pa probali smo ga, tek smo počeli da ga koristimo, tako da nadamo se da će on nam pomoći u daljem radu, u poboljšanju same. To je više nama u interesu kao lekarima nego da, da nam olakša posao. Da.